zove? Mali Marko. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li je to štamparija? Jeste, izvolite. Da li štampate na majicama? Štampamo na majicama, recite šta treba. Ja bih hteo da uradim majicu za fudbalere. Koliko komada, koliko boja? 22 komada. Dobro, za 2 tima. Koje su majice, muške u pitanju? Da, muške. Da li je problem što su ti naši igrači mnogo mali? Koliko mali? 10 cm. Igrači su visine 10 cm. Evo sad ću da izmerim lenjerom. Jeste 10 cm. Sad ću da vam objasnim. Ja i moj drug svaki dan igramo kući stoni fudbal. I dosadno nam je što su igrači iste boje, pa hoćemo da im stavimo male dresove. A vama trebaju dresovi za one fudbalere za stoni fudbal? Da. Mi radimo štampu ovih majica velikih, može i za decu i za odrasle, ali tako male dresove ne radimo. To stvarno do sad nismo imali ovaj zahtev, tako da takve stvari ja jedino mogu da se raspitam da vidim da li ima šanse to tako nešto da se radi. To se posebno očigledno, ako bi se radilo, posebno šije. To su mali dresići. A znate čega sam se setio? Moja sestra se igra sa barbikama. Dobro. I ona ima dečko od barbike, Kena, koji ima majicu. Dobro. Da uzmem ja 10 Kenova, kupim njihove majice i donesem da uradite dresove. Pa, znate kako, znači što se tiče te štampe na tekstilima, postoji mogućnost štampe na svim tekstilima. Ukoliko postoji mogućnost da vi nabavite te male dresiće, može da se donese ovde kod nas da se uštampa. To može. Uz osmeh. Život dobro zvuči.